Vidović, uglavnom na internetu me ljudi znaju po nečemu što već može da se nazove projekat Mare Panonium Garden ili Bašten obor Ivana Panonskog mora, koja traje već 14-15 godina i koja ima tu neku sreću ili nesreću, nazovite kako god, da je zadesilo sve najgore što može da zadesi jedno. Znači, bile su i poplave, i udari grada, i štetočine koje sve možete da zamislite, ali apsolutno nema one koja nije bila. Od krtice pa do raznoraznih letećih čudovišta koje su na ovaj ili onaj način pravilašne. Ono što je od prvog dana bio pristup samoj bašti, u stvari brend, iskristalisalo se, to je da u bašti nije korišćena hemija, po bilo koju cenu. To moram da naglasim zbog toga što verujem da među vama nema ljudi koji žive od svoje bašte. Vi se permakulturom i opšte baštom bavite iz zadovoljstva, zdravlja, ljubavi prema biljkama i već ne znam čime. Nemate tu obavezu da mora bašta da uspe te godine. Meni se desilo od 2014. da sam bacio 80% bašta. Bukvalno, postoje snimci na internetu. Ja se ne libim da pokažem sve što je dobro i sve što je loše. Zato što u vreme kada sam počinjao da radim baštu, bukvalno nisam imao nikoga da pita. Ako mi verujete, ja sam rođen i Leskovčan. Tamo sam odrastao, završio osnovnu i srednju školu. Ja sam jedini Leskovčanin koga znam da gaji papriku. Živa istina, ja nemam nikoga u Pančevu, ja smo samo onako slučajno završili u Pančevu. Sva moja rodina je dole. I onda me oni dosta zovu da pitaju je šta se sad radi. Čekaju polako da nađemo knjigu internet. E, da se to ne bi stalno dešavalo, ja sve što je dobro i sve što je loše objavim, pokažem. Ne ulepšavam stvar. Ja bih jako volio kad bi svaka kuća imala baštu, koliko god da je. Bašta je ponekad stanje uma. Bašta je jedna saksija na prozoru, to je toliko koliko imam, ali to je moja bašta. Bašta se ne meri veličinom u arima, hektarima, brojem biljaka ili već ne znam čim. Ono zbog čega sam danas došao ovde, to je da napravim određenu vezu između nečega što se zove stara bašta i onoga što je glavni motiv vašeg grada, permakultura. Verovali ili ne, vi ste možda jedina i posljednja šansa da stara bašta opstane. Ne govorim ni sa kakvom patetikom, ne govorim ni sa kakvim, ne znam, dramom. To je činjenično stanje stvari. To je posljedica važećih zakona, važećih verovanja, predrasuda, zabluda u okruženju u kojem živimo. Jedna od ogromnih zabluda sa kojima se srećem bukvalno svakodnevno, to je šta se buniš za stare sorte paradajza, pa evo imamo organsku proizvodnju. U organskoj zvaničnoj proizvodnji nemate stare sorte paradajza. Živimo u zemlji u kojoj ne postoji ni jedna jedina registrovana stara sorta paradajza. Sortna lista koju svaki godine objavljuje naše Ministarstvo poljoprivrede se pravi tako što par gospođa koje rade u ministarstvu nazovu Institut Novi Sad, Institut Smederevska Palanka, Superior Seed i već ne znam, raznorazne uvoznike semena i kažu šta imate ove godine za našu sortnu listu. I oni izbace jedno 300 imena hibrida. Samo to što je na toj sortnoj listi ljudi koji se bave zvaničnom organskom proizvodnjom. Znači, ne radim organski zato što volim, već radim organski zato što hoću sertifikat i hoću da moji proizvodi imaju naljepnicu. Sve, sad taj paradajz koji jedete odatle je isti onaj bezukusni hibrid koji jedete na bilo kom drugom mestu, osim što nije prska, što nije tretiran hemijom, raznoraznim hemijskim sredstvima. Ne prođe sezona da mi se ne javi desetak organskih proizvođača, ozbiljnih proizvođača, koji kažu, jel imaš ti sertifikat za to sve? Ne.
jer da bi sertifikovao bilo koju od sorti koju imam, moram da izdvojim 1200 evra i da čekam 2 godine. I da nakon toga dobijem tapšanje po ramenu. Pomnožite to sa 370, pa da imam te pare. Šta da vam kažem? Sami završite rečenicu, povori. Zašto kažem da ste vi možda permakulturaši, ili kako god se nazivate, ja se izvinjam ako sam upotrebio pogrešan izraz, možda ste vi poslednja šansa za stare bašte. Zbog čega? Vi nemate nikakvu zakonsku obavezu koja vas ograničava da stavite neku semenku u zemlju. Vi se bavite nečim, odmah se razumemo, ja nemam permakulturnu baštu. O permakulturi znam toliko koliko neko opšte obrazovanje radi, koliko znam preko društvenih mreža i sa par ljudi koje sam pokutuo. Znam za sebe Hocera, ali nisam se dobro upuštio to. Ono što je verovatno osnova vaše grada, to je da poštujete prirodu. Da poštujete zakone prirode, da poštujete neke prirodne međuodnose i da na jednom imanju ili na jednom prostoru, kako god ga zovete, zatvorite krug. Znači, semenka, biljka, plod, hrana, stoji, već ne znam, đuprivo, ponovo u zemlju, semenka, biljka i tako. Sa hibridom to ne možete da uradite nikada. Znači, nema tog hibrida koji će vam sledeće godine doneti dovoljno da pojedete, ama trećinu onoga što ste jeli prethodne godine. Nema šanse. Sama priroda posla kojim se vi bavite, sa kojim ste se opredelili, vas usmerava na staru baždu, na staro seme. I zato kažem, s obzirom da vas nema malo, s obzirom da ideja koju vi propagirate je i u svetu rasprostranjena i širi se, ja bih volio da bude neka opšte prihvaćena etalon, da to bude jednostavno aksijom, ne moram da objašnjam tomu, a to se tako radi i gotovo, jel? Jedino je tu šansa starim sortama, starom semenu da preživi. Postoji nekoliko evropskih i svetskih organizacija koje se bave praćenjem biodiverziteta u baštama. Operiše se sa raznim brojevima. Najoptimističniji broj je da smo u poslednjih 50 godina izgubili preko 70% starih varijeteta povrća. 70%. I to je najbolja procena. Kanađani su skoro izašli sa brojkom 97% smo izgubili. Zamislite svoj novčanik od koga živi. Pa 97% tog novčanika bacite. Ono što vam je ostalo, a nisu super čipovi da vam daju račun u banci koji odakle ćete vući koliko vam treba, to vam je sve što imate. Sa time raspolažemo. I to svake godine sve više i više nestaje. O čemu se, kako uopšte je krenuo taj mehanizam nestajanja starih sorti? Zamislite da vas neko veže u neku godinu i kaže, aha, ti imaš odlične kvalitete koje treba da se začuvaju, ja ću tebe da zaradim u podrumu i zarobit ću jednu muškarca i jednu ženu koji mi odgovaraju po njegovom fenotipu, po njegovom genotipu i svake godine ću da uzmem seme od jednog, seme od drugog, da ukrstim to i da iznedrim na svet super čoveka nekog, onim najgorim, najcrnjim idejama ono arijevske kulture kao super moći, super izgled, sve super, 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 super. Ali je tupo, glupo, dosadno i neplodno. To se dešava starim sortama paradajza. U svakom od instituta, u svakoj od organizacija koje se bave proizvodnjom semena, postoje u laboratorijskim uslovima čuvane stare sorte paradajza. Svaki od instituta je po nekim svojim planovima, po nekim svojim merama, uzeo 20-30 tih sorti. Tačno se znaju koji su. Alisa Craig, Bitterski Rani,
amati. Neke sorte koje su se kroz istoriju pokazale fantastični u nekom segmentu. Onda te sorte svake godine posiju na svoja ogledna polja. Gde se na ogladnim poljima ne zovu tako kako se stvarno zovu, nego su to neke besmislene skraćenice ili raznorazne šifre, kombinacije slova i brojeva, da se ne bi znao šta je šta je. I onda kada pokupe genetski materijal za tu godinu, onda daju svojim selekcionerima i u laboratoriji i onda oni ukrštuju, treba nam za ovu godinu paradajzo 170 grama da bude blago kiselkast i ako može jedno 3 nedelje da ne bude mekan kad se upeče. I onda ljudi mučkaju genetski materijal, taj, znači ne radi se o genetskom inženjeringu. Nemojte da moja priča možda zavede na pogrešan trak. Već o, hajde da kažem, silovanju biljaka. Oprašuju se biljke koje se inače nikad ne bi oprašili između sebe. Ciljano se gađa prašnici sa jedne biljke, tučak sa druge biljke, da se to seme da tako napravi da dobiju određenu osobinu koju su tražili. Šta na taj način urade? Na taj način kao da ste zavukli ruku u budućnost i pokupili 7-8 godina unapred sve što te dve biljke mogu da daju. Znači svu količinu plodova. Pa ćete dobiti jedan struk paradajza koji nosi 15 kg. Pa ste nas zasadili paradajzom ovoliko, a vi možete hraniti pola ulice da vam ostane još za zimnicu. Ali, priroda uzvraća udarac. Hoćeš masu, hoćeš količinu, šipak ukusa. Verovatno ste milion puta doživjeli dosad, da odete na pijat, da odete u hipermarkete. Pogotovo hipermarket, to je zlo. Odete i kupite nešto što izgleda kao da je došlo sa reklame. Ne zna se da li su lepše boje, da li je lepši oblik, čvrstina, sve super, dok doneste kući, kao da ste pojeli farbani karton. Zbog toga što se te stare sorte drže na polnu kapu, na polnu su talasi, i što se ne puštaju u život, one propadaju. Tačnije, mi smo osuđeni na to da jedemo ono što nam se ponudi, da jedemo ono što ima. Mogu ja da se ubijem koliko hoću, da odem, ne znam, na Zeleni venac, Kalenić, Zemunsku pijacu, mogu da pretresem na glavačke, sve neću naći jedan stari plod. Jer se sve vrti oko para. Sa ove površine, čovjek koji gaji staru baštu, imaće da nahrani 4 ljudi i da mu ostane za zimnicu. Sa te iste površine, čovjek koji gaji hibride, će 3 meseca prodavati plodove, zaraditi novce, pa nešto će i da pojede, nema veze što je bezukusno. Ako vam kažem da je posljednji hit među nekim domaćinstvima, da kada se kuva paradajz, dode se kupovni kečap. Da bi se dobio ukus. Nema ukusa. Ja sam, eto, da ne zvučim religiozno zatucano, ali stvarno se osjećam ponekad blagoslovenim što imam baštu kako imam, i onda smo mogli da eksperimentišemo. Jedne godine smo kuvali sokove paradajza po boji. Kuvali smo sokove samo od žutih, samo od crvenih, samo od crnih paradajza. Onaj ko jednom proba sok od crnog paradajza, svi ostalo apsolutno besmisleno. Možemo da pričamo o tome, da ukusimo, ne vredi raspravljati, ali to jeste tako. Može da proba kogod hoće i neka mi kaže da nisam hoće. Znači, sve se vrtalo oko para, sve se vrtalo oko toga da ima da se baci. Imamo jednu drugaricu koja jednu priliku smo je pitali koliko spremi, pošto slavi slavu, puno gosti dobro, pa koliko to spremiš hrane? Pa kao da se svi gosti najedu, da toliko koliko su pojeli ponesu u kući, da toliko koliko su pojeli mi spremimo u zamrzivač i da se još baci. Živimo u takvom okruženju, takav nam je mentalitet. Ono što ljudi sa podsmehom govore, veličina je bitna, izvinite, ali jeste. U najvećem broju slučajeva ljudi će se pre uhvatiti za nešto što je obimno veliko, bez obzira što je lošije kvalitete.
neće kupiti 100-200 grama nečeg kvalitetnog, nego će kupiti hemijski parizer od 2 kila za te iste pare, jer to je merilo obilja, sad ću da se najedem, nema veze što je nezdravo, nema veze što je bezukusno, što ovako, što onako, ali ja ću se najesti. E, ista stvar je sa baštom. Šta treba jedna stara bašta da ima? Malo prije kada sam pričao o svojoj bašti, i pomenuo sam da se ne bavim permakulturom, kad bih mogao da, kad bih morao da, da svoju baštu označim nekim opisom, rekao bih da je oportuna bašta. Radi kad imaš, čime imaš, šta imaš, sadi koliko imaš, napravi mesta, izmisli ako treba zakon spojenih sudova, iskrivi vreme i prostor samo da se, da se spasu od biljke, evo stiglo je sad seme iz Makedonije, 7 sorti, ne znam gde da ih stavim. Znači, treba kulturna bašta. Znate, ograničen sam fizikom, planete na kojoj živim, nemam prostora, fizički nemam prostora, dan mi je 24 sata koji svima nama. Znači, kad bi to moglo da se malo rastegne, ja bih bio srećan. Ali opet i to ima neke svoje granice, da sad ne zalazim u drugu priču, jednom prilikom ću napisati prilog o besmislenosti nekih bašti. Stalno, svake godine, ja kažem, e, ove godine, ne znam, imam 250 sorti paradajza, ja znaš, ovo imam 500, dobro. Sljedeće godine imam 300 sorti paradajza, e, ovo ima 1000, dobro, okej. Okay. E, sad je posljednje bilo, jedan 370 sorti paradajza. E, znaš čovjek ima 3000 sorti paradajza. Zašto kažem da je besmislena takva važnost? Malo pre je gospodje mi je rekao da smo čekali ovdje, treba po nekaj bi uživati u važnosti. Koliko paradajza pojedete za godinu dana? Za sezonu? Ako hoćete popiti. Ako uzmete da je sezona paradajza 3 mjeseca, znači možete da se rastegne. Ima nekih sorti koji u zimlju se zrevaju i tako. Ali, govorim o onim najukusnijim paradajzima sva podnevim sa lakom. Koliko pojedete paradajzu, šta mislite? Ne. Ja obožavam da jedem paradajz. Ne sećam se kad sam posljednji kupio kilo. Sigurno mislim. Znači, za doručak ako pojedem nekoliko komada na hleb, to je koliko je izjedno 100 grama. Za ručak, ako je salata, koliko god da je bogata i koliko god da sam ja gladan i došao od sa vrućine, pa super, pa ne pojedem sigurno više od 300-400 grama. Šta je poenta? Možete u toku dana, ali govorim o tome da kvalitetno pojedete tri sorte paradajza. Različite. Znači, za doručak jedem jednu sortu, pa aha, vidi, ovo ima ukus na voće, baš je lepo, super. Onda za ručak jedete drugo, a ovo je kao slatkasti, fino, vidi, lepa je tekstura mesa, ovako, onako. Za uveče jedete kao, aha, ovo je roti, ovo je malo ima ukus zemlje, ukusno vuče na ovom ukus peršu, malo ima tvrđi ukus. Tri sorte puta 90 dan, 270 sorti. Tako? Da li ćete se setiti prvog dana šta ste za ručak jeli, koju ste sortu? A da vas pitam, 28. dana uveče, šta ste jedli? Stvar je u tome što svi mi imamo neka svoja ograničenja. Da mislite da imate 3000... Ja mogu sad, dok razgovaram sa vama, da pustim 5 mailova i za 3 dana da me sačekaju kod kuće još 500 sorti paradajza. 1500 sorti paradajza. Nema kolekcionara u regionu sa kojim nisam u dobrim odnosima, sa kojim ne razmenjujem povremene semenke. Poslednje 3 godine, jedina poruka koju šaljem je nemoj da mi šalješ ništa. Jer nema svrhe. Želim prvo da uživam u svakom plodu koji sam probao. Drugo, želim da znam u svakom plodu koji sam probao šta je, kakav je. Kad me neko danas sutra na ulici zustavi i pita, jao, izvini, treba mi za sok neki, ali da budi i za salatu. Jel imaš nešto tako do 200-250 grama? Odmah u glavi izađe rolet na 5 komada, otprilike znam. Da li bih to mogao da radim da imam 3000? Pro šta bi ja jeo to u laboratorijski uzorkama, po veličinu nokta bi za lagajčić jedno za... Niti možete da osjetite ukus. Drugo, svake godine ja svaki plod koji odvojim za seme fotografišem i u punoj veličini, i rasečem, iz ovog ugla, iz onog ugla, i pravim razno razne kombinacije koje možete da ne vidite sad ništa. Ali, u svakom slučaju, kad bi to radio sa tako besmislenim brojem varijeteta, ne 24 sata, 240 sati dan mi ne bi bio dobro.
Nego da se vratimo na vaš deo priče, na permakulturu. Sigurno, dok planirate, kažem, imanje ili prostore, kako god već, govorite o nekim zakonitostima koje važe u prirodi i koje bi trebalo poštovati. Naprimer, plodove. Verovatno ste milion puta čuli za plodove treba raditi. Znači, najprostije rečeno, ako sam na levoj strani bašte imao ove godine paradajz, a na desnoj strani imao papriku, bilo bi dobro sledeće godine da zamenim mesta. Ili da ih okrenem ovako, ili da ih okrenem onako, kako god, ali bi bilo dobro da svake godine određena kultura promeni svoje mesto gde sam je sad. A šta da radite ako nemate toliko prostora? Ja bi mogao da se ubijem, ne bi mogao da uradim plodove. Kod mene je bukvalno svaki milimetar iskorišćen. I to što ću 10 strukova od 570 da premestim s jednog mesta na drugo, toliko od prilike imam lufta da sam udam. Niti je plodoljub, niti bi dobio nešto sa to. Zbog toga, ono što sam pomenuo već, radite ceo krug. To jest, u okviru stare bašte imate stvari koje dolaze na proleće, pa imate stvari koje dolaze na leto, pa imate stvari koje dolaze na jesen. Zimi, kada nemate mogućnost za plodoljub, poskidate sve što ste sejali, što ste imali te godine, i iz ruke bacite salatu, bacite plitu, bacite bilo šta što ne zahteva nikakvu posebnu negu. To će taman toliko da odredite. Ne morate čak ništa ni da uberete. Ne morate da jedete, nećete ostati godine bez dana. Može da se desi da bude topla zima pa da lepo krene blitva, recimo, graža. Znači, to će pomoći da se izmenja zemljište, taman toliko da sledeće godine kada ponovo sadite istu kulturu, isto mesto, ono dolazi kao na novu zemlju da je došlo. Nije ispušćeno, nije izvučeno, ne znam, kalijuma sa tog mesta toliko da je fali ove godine. Vratit će se. Ako ne, bacite ono i ozimu pšenicu, ječnu ozimu, nešto što je otpuno na niske temperature, samo bitno da radi kroz zemlju, da napravi malo žilica unutra, da malo razbije grumenje, da se ne stvrdne zemlje, da na kraju krajeva izmeni sastav zemljišća koliko je potrebno. Takođe, kada planirate baštu, verovatno ste milion puta pominjali dobri i loši komšije. Ali zna neko da mi navede neki primer loši komšije? Krastavac prodaj. Aha, krastavac prodaj, zašto? Pa, ne znam zašto. Nisam to proučavala. Ja znam neko. Pa nisam izvijestila. Zašto krasa sparadajz? Evo, ovako. Pa da. Pre puno godina kada sam studirao, bio je jedan profesor, nažalost pokojni i sad, kod koga je bilo potpuno nebitno koje ćete ispitno pitanje izvučiti. Ali potpuno. Izvučite ispitno pitanje i znate super kao ovo. I krenete, otvorite usta i kažete jednu rečenicu, on pita kako. Pa vi sad krenete da objašnjavate to kako, on pita zašto. I kroz kako, zašto, nema šanse da je niko kod njega nije odgovarao manje od pola sata. Znači, nema šanse. I za tih pola sata, kroz kako, zašto, ono se prvo je praktično kroz sve organizme. Jer mi kao živa bića smo jedinstveni organizmi. Svaka stvar u nama pomera neku drugu, izaziva neku treću. Bašta sa baštom je ista stvar. Jednu stvar uradite pogrešno na jednom kraju bašte, pre ili kasnije se ta greška provuče pa na drugom kraju bašte napravi nešto drugo. Zašto paradajz i krastavci? Krastavac, koliko god ga volili, ne volili, on je mamac za plamenjaču. Znači, još ga niste posadili, već promenjače trlje u ruke, kaže, evo ga, krastavac, jedan krastavac. Ako sadite jedno pored drugog sa krastavca, vrlo brzo, vrlo lako promenjače prilazi na paradajz. Interesantna stvar je da neće da prijeđe na papriku u tom brzinu. Paprika je inače mnogo otpornija, mnogo je jača. Jednostavno, te neke standardne boljke ne hvataju. Ko je dobar komšija? Bosiljak. Gde god, sa kim god da ga stavite, njemu će da bude dobro i bici pored kog stavite bit će dobro.
Ako budete imali vremena, pogledajte na ovom video kanalu i na blogu sam pisao o Boreču. O bici u kojoj se jako malo zna kod nas. Pre neki dan sam je jao, bitka je fantastika, Boražina, da. Na Boragu ofisi. Znači, to su neke biljke koje god možete, gdje god nađete mrvo mjesto, stavite. Kamilice. Sa kamilicom je malo nezgodnije. Prvo što, ja lično kamilicu ne koristim, zato što kako pomislim na kamilicu, pomislim na djetinjstvo puno angine i onda... Nekako, ja više volim onda mamu da stavim gdje god mogu i matičnjak. Nekako te mirise mi više mi odgovaraju. Znači, morate verovatno da gledate još šire nego što sam ja govorim samo o bašti, znači to je gde su povrće, gde je malo cvijeća, malo začinskog bilja. Mi gledamo na veličinu manji, sami znate koliko zavisi od toga, od nagiba zemljišta, kako ćete saditi kulture, da li ćete saditi niz nagib, da li ćete saditi popreko, da li ćete se okretati ovako prema vetru ili onako prema vetru, da li ćete uopšte praviti zavetrinu. Da li je ta zavetrina uvek dobra stvar? Ako vam kažem da je moja bašta kompletno zatvorena, znači sad kad bi išli i tražili kako bi vaš bašta volio da bude zaklonjena, verovatno biste odebrali moju. Jer s jedne strane je plac metar i po viši od mog placa i na njemu leti, raste korov, ja mislim, 3 metara visoko. Znači to je kao da gledam kuću na spratu. Svuda okolo su lešnici. S jedne strane su zgrade, s druge strane su orasi. Znači, bašta je ukutkana, ukutkana, ukutkana. 3 puta mi je vetar rasturio sve. Pocepao kompletno naravno na plasteniku, komplet. 2 puta mi je podizao kompletnu baštu, meni je bašta na sajlama. Ne koristim britke, nego na sajlama i sa manilom povezujem paradajz, bukvalno je iščupao noseće stubove i zatekao sam kompletno bašta na zemlju. Prvi savjet koji sam dobio od ljudi kojima sam se želio bio, pa što ne posadiš nešto? Gde da posadim? Ne vidim komšiju belo, nebo ne vidim ponekad koliko ima drveća okolo. Ali to drveće je sađeno kako je plac usmeren, sađeno je po obodima. Nažalost, moja ulica je takva da je, kako su sečeni placi, od svi placevi su okrenuti prema jugoistoku. A šta dolazi s jugoistoka? Koša. I praktično su one koje je prethodni vlasnik manja, kako je posadio drveće, kako je se zidao zgrade napravio super tunel. Kad dune ne mogu da otvorim vrata, kad dune košava. Kad dune severac ne mogu da zatvorim vrata. Smejte se me, ja sam 30 puta menjao vrata za 7 godina. Ulazim. Odlete vrata, razvali šarke, kompletno pokida sve. Nemorovatno. Pojmo na donovo nešto. Pa, govorim o tome da ponekad neke stvari koje izgledaju kao logična rešenja nisu baš logične. Nekad ste usmereni samom pozicijom, samim s tim što ste zatekli na određenom prostoru, usmereni ste da radite na određen način i onda na najgori mogući način ukapirate da to nije najbolje na svijetu. Ja ne znam koje pare bih dao da mogu da okrenem plastenik za 90 stepeni. Ne mogu. Jer meni plastenik dobija vetar sa ravne strane. Prošla zima je prva zima u poslednjih 7 godina da nisam morao da varim vratom plasteniku. Jer tako je usmereno na ceo plac, sa te ravne strane dobije direktne udare vetra i kad je jak vetar, ono što kažu 110 km na sat, pogotovo u tunelu koji je kod mene, kao zaklonjenom delu, razvali vrata kompletno, pokida metal i ubaci unutra. A nemam dovoljno širok plac da okrenem za 90 stepeni, pa da vetar ne ilazi na onu krivinu, pa sad samo preleti kao preko avionsku krivinu. Stara bašta, koju ja pokušavam da na određeni način proširim što je više moguće, da ispopularizujem, šta će vam dati? Daće vam ukuse, to je apsolutno garantovano. Daće vam vrlo često mnogo manje brige oko održavanja nego bilo koja hibridna bašta.